loš i sad nam je tu. Marko. Pričaj smešnije, da bi dobio više lajka. Si se mi kurac, jebali te. Ja ću putem. Čekajte, vidim ko je. Ako nam se ne sviđa klip, onda ga neće izbaciti ništa. Što? Marko. Ide... PVP, Royce, Ramos, Mbappé, Royce, Royce. Nemac protiv Nemaca. Šute kose protiv šute kose. Nije. Ne. Milar je smeđi. I će ima. Ne to. I na običnu arenu, bez to. Tije djavole. Tako? Ne, bez tije. Avatar. Tako, ajde. I čekajte, vidim komande. Ja znam. Ja ne znam. Ti napoštiraš i na strelice. To isto. Čekaj, ja skačem, ja sam Royce. Čekaj, moramo da se menjamo mesta. Pazi da ne oboriš telefon. Daj mi. Čekaj koliko će ga na mesta. Ja na strelici space. Ti na... Na strelici na space, ja. Jedan Go. I... Čekaj. Ovaj klip, nažalost, neće biti na mom kanalu. Ja imam 3 subscribera, Miloš ima? I molim te, ako ste se subscribe-ovali na Marka, jer će i kod njega ispaći drugi te utakmice će ima 2 dela, jer da? Igrat ćemo 3 utakmice, ko pobedi u 3. Igrat ćemo, sutra ćemo snimati za moj kanal. I ćemo složimo rezultati, ćemo vidimo ko je po 5. Igramo 10 meča sada, pošto mnogo kratko traju mečevi. I onda ko pobedi ovija 10 i sutra 10. 3-1, da, čekajte sa pišem. Ne piši da je, ne pamtimo, prva pobjeda za Borusiju. 1-0. Ajde, seksi bum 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 bum. Bum, seksi bum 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 bum. Trajete. Tu nećeš na to. Volaj. Sutra ćemo 10 meča sa Njegovkom. Šalim se, sada ćemo 5, sutra ćemo 5. Kako? Rekao sam ti da se ne šalisti. Ja tam ću budem sam. Ej, daj mi da dam jedan gol. I tu... Aber čekaj, tries. Ever so nice, I'm very so nice. Gol! Što? A kad je nerešeno, ne važemo ko da je sa nikog pobjeda. Ko da nismo igrali. Ali bedi Borussia. A Boomerang je... Ne važi se. Ne važi se. Onda je 3-2. Ponavljamo. Jer je moj kanal. Još 2. Ne važi se. Za moj kanal ja trebam da popeti, Marko. Ovo je moj kanal. Evo, neću ispacim Marko klip ako iskupi. A će bude izinačeno. A koliko je? 2-2. Kao igramo... Ko je ova nerešena? Ajde. Kao igramo 3 partije, ali ja te mora pobedim jednu i ti menu jednu. 2-1. Pumne moji. Ne mogu prebacim preko glavu, gle. I onda samo ja. Volaj! It's a force. A Miller! Nikad mi ne uspije ta akcija. Zato pa... I tu Royce. Ako se kad... Ana tvo... A u grudi je hjače i ne ostavlja samo. Ovdje imamo 6-1. Pušten meč. Sad imamo još 2 meča. Koliko je? 2-1. Ja pobeđujem, puštio sam to u prošli meč. Će bude 3-2, može za mene. Ne. A da bude to toliko, bolje za 1 nego za 10 da gubiš. Može li? Napad! Sad će ne pusti. Pa lepo igraj, ne moraš se toliko... Sad neće space! Ne, djed, udaraš ga. Ti ga udaraš! Udari ga sad. Ti ga mi ga ne udaraš! Dodi go! I
tu. Thomason. Ne možeš biciklom do Borusiju. Ne važi se. Ne važi se. Nego. Ću puštim. Što pre. Pobjeda tvoja. 4-3 za Bayern. 2-2 u partiji, jer toliko. Da. Ali ja se moram potruditi. Sada si odigrao svoje 2 dobre partije. Ima još još jedna se odigra. Vajta, ta 5 ćemo. Ova je 3. Pusti! Pusti me! Zaglavio sam ti se na glavu! Ne važi se! Ne važi se ovaj prvi gol! Pusti me što Zaglavio sam se, ne važi Miloš kaže, Ne važi se! Miloš kaže, pusti Ne me važi se, zaglavio sam se! Zaglavio sam! Ne važi se, zaglavio sam se, taj autogol. I eto. Taj autogol da bi se ne bi vasilo kota je moja. Jer moraš 3 autogola, Ne moram. jer mi nisi slušao. Moraš, kad mi se ne sluša, ta se ponovo. 2. Ne može 2. Što 2? Pa heroj, naj. Ja neću da dam 2. Skok! Ne, usvarit ćemo iz početka. Svaku ćemo jednu. Još 2 partije. Misliš ja si ova. Još 2. Daj mi go. Ako možeš. Ćao. Čekaj. Pao. Jesam ja idiot. Ja glumasi. Čekaj. Sustavka na liniju, ja tako tako. Ne. Sustavka na liniju, pa ja tako tako. Sustavka na liniju, pa ja tako tako. Moram ja da dam neki go. Pa ta si 2. Ovo će bude 4-3, neće da bude više rezultat. Vale! Ja više ne puštam da me bediš. Više ne puštam. Pa nisi meni postao. Fanovi kažite, nisam. Ti imaš fanove? Nisam to znao. A ti... Ovdje u prečku i vratim us ovdje. Pa vetar, vetar. Tog nosim Šta ću te ja u Stani. 5 gola? Ko? Da bude 3-3. Te sanjivo? Volica skor. Kakav? Prevarit ćeš me. Teo si da me prevariš? Prevariti me nećeš. A Marko? Da bude 3-3. A ti me botiš 3-2. Ne, 3-3 je. Ne, za tebe 3-2. Ti si pobedio 2, ja sam 2. I onda smo igrali prošlo kao 5. utakmicu, sjećaš se? A ne, ti si jednu sebe pobatio 4-3. Pa što to ima veze? Pa, vas je i ta za tebe, ne za mene. Ne, to je tvoje. Ti si... To. Volaj. Sad namjerno će... Što sam te puštio, ti će iskoristiš brata. Sad ću više. Čekaj. Super! Nor. 3-3 je. I... Ako vam se sviđa dela ova epizoda, ostavite like i... Idi kod kompjutera. Lutimo se u sljedećoj epizodi. Pa! I vidimo sam. Goodbye.